Gospođo predsednice Narodne skupštine Republike Srbije, vaše ekscelencije, uvažene kolege, ministri, oficiri, podoficiri, kadeti i vojnici, poštovani predstavnici crkava i verskih zajednica, gospodine gradonačelniče, uvaženi građani Leskovca i čitave Srbije, dragi gosti, prijatelji Vojske Srbije, hvala vam svima što ste se okupili u ovako velikom broju da zajedno proslavimo Dan Vojske i što ste nam dali priliku da pokažemo kapacitete i sposobnosti Vojske Srbije. Vojska Srbije je uvek bila i jeste sastavni deo našeg društva, njegova elita i predvodnik u napretku. Osnovni zadatak naše vojske jeste obezbeđivanje mira i bezbednosti države i života svakog našeg građanina. To nije samo ustavna obaveza, to je pre svega čast. Da bismo mogli da je ostvarimo, započeli smo proces suštinske reforme koje su zahtevale zakonodavnu, organizacionu i funkcionalnu transformaciju. U uslovima globalnih izazova i opasnosti za bezbednost, kada niti jedna država, ma koliko velika i snažna bila, ne može na njih samostalno da odgovori, to je zahtevalo i standardizaciju po uzoru na evropske zemlje. Naš najveći uspeh u tom procesu promena jeste profesionalizacija Vojske Srbije. Uspeli smo da stvorimo potpuno profesionalni sastav pripadnika Vojske, podigli operativne sposobnosti i u potpunosti postali spremni da odgovorimo na sve izazove, rizike i pretnje. O svojim pripadnicima brinemo od momenta njihovog uključivanja u naš sastav. Zato smo završili reformu penzionog i zdravstvenog fonda, započeli čitav niz infrastrukturnih radova i stambeno zbrinuli veliki broj sadašnjih i bivših pripadnika. Neprestano radimo na unapređenju obuke, života i rada u jedinicama i u skladu sa najboljim srpskim vojničkim tradicijama i međunarodnom praksom ustanovili smo versku službu u vojsci. Danas, ne samo u Srbiji, dobar glas se prenosi i u regionu, Evropi i u svetu. Naš cilj je uvek bio da Vojsku Srbije vratimo na ono mesto koje joj pripada i koje je vekovima bilo za nju rezervisano. Da ponovo budemo partneri i saveznici evropskih država i evropskih vojski. Pokazali smo da ravnopravno sa najmodernijim zemljama sveta možemo da učestvujemo u obezbeđivanju mira u multinacionalnim operacijama Ujedinjenih nacija, a od pre 10 dana i u misijama Evropske unije. Dokaz uspeha svih naših reformi je upravo sposobnost profesionalne vojske i u isto vreme pokazatelj evropskog i univerzalnog sistema vrednosti kome pripadamo. To je i mnogo više. To je naš značajan doprinos da Srbija postane i ostane ugledan i važan član međunarodne zajednice. To je naš doprinos vraćanju na vrednosti koje nesumnjivo jesu naš mir, stabilnost, vladavina prava, demokratija, tolerancija i poštovanje ljudskih prava. Upravo po ovim vrednostima Ministarstvo odbrane i Vojsku Srbije prepoznaju i zato nije čudno da je srpski general prvi predstavnik države na zasedanju nekog od organa Evropske unije od kada je Srbija dobila status kandidata i da upravo mi imamo priliku da prvi započnemo pregovore s Evropskom unijom o učlanjenju u Evropsku odbrambenu agenciju. Poštovani građani, ponosan sam što na ovaj svečani dan mogu da kažem da je naš savremeni vojnik zapravo nosilac modernizacije i reforme u Srbiji, ali i čuvar duge tradicije vojske i države kojoj pripada. Cilj nam je da konstantno ostvarujemo napredak u godinama koje su pred nama, da i dalje budemo činilac bezbednosti u zemlji i regionu, podsticaj privrednog i demokratskog razvoja naše zemlje, njen oslonac u spoljnoj politici, poželjan partner prijateljskim zemljama i ponos svih
građana Srbije. Želim da se još jednom zahvalim svima vama koji ste nam davali podršku u ovom teškom poslu, ali pre svega da se zahvalim svim aktivnim i penzionisanim pripadnicima Vojske Srbije, posebno našim pripadnicima koji današnji praznik slave daleko od svojih kuća u misijama po svetu. Oficiri, podoficiri, vojnici i kadeti, čestitam vam praznik Dan Vojske Srbije. Živela Srbija!